Setimo se kako je zaustavio kišu 3,5 godine. Pa je opet pustio kišu kad se pomolio Bogu. Setimo se kako je hranio udovicu i njenog sina godinu dana iz prazne činije brašna i ulja. Setimo se kako je vaskrsao udovičinog sina. Zapravo, Boga je preko njega vaskrsao. Setimo se kako je Bog na njegovu molitvu zapalio žrtvu, paljenicu. Dakle, na njegovu, a ne na molitvu 450 lažnih proroka. Setimo se čak Ilijine duhovitosti. Ilija tamo negde u hladovini posmatra ovih 450 lažnih proroka kako skaču, bodu se kukama i bodežima, jer je to bio njihov običaj, i sazivaju i prizivaju njihovog Boga da im upali žrtvu, paljenicu, ali nijotkuda glasa. A Ilija kaže, vičite većma, jer on je pravi Bog po vama. Pa kaže, možda se nešto zamislio, ili je možda u poslu neko, ili je možda otišao negdje, ili se možda uspavao, pa vičite, jače ne biste li ga probudili, kaže svet Ilija njemu. A ovi se prime, pa još više viču, još više se bodu, igraju oko žrtve i naravno ništa se ne dešava, jer se mole idolima i lažnim bogovima. Setimo se kako je se suprotstavio tadašnjem caru Ahavu i ženi Jezavelji. Setimo se kako se suprotstavio Johozi sinu njegovom koji je šalje na njega četu od 50 ljudi da ga privedu. On se pomoli Bogu, munja ih spali. Pošalje drugu četu, pomoli se svet Ilija Bogu, a sedi na gori i posmatra ih onako. Bog ih spali. Tek kad je treći četovođa došao sa svojih 50 ljudi, svet Ilija se smilova na njega, ali zašto, braćo i sestre? Zato što je pred njega došao čovjek pun vere, koji je pao na kolena i molio svetog Iliju da, za oprošte i molio da ga ne dira, ni njega, ni njegove ljude. I šta vidimo iz svih ovih čuda i dela koje je svet Ilija počinio u svom zemaljskom životu? Vidimo isto ono što vidimo i u Hristovim čudima u Evanđelju, opisanim u Evanđelju. Vidimo da je osnovni motiv svih ovih čuda učinjenih u ime Božije, vera. Dakle, ne čudo radi čuda. Ne čudo da bi čovek poverovao. Nego je upravo potrebna prvo vera da bi čovek mogao da učini čudo. Današnja ateistička propaganda, pa i poneki vernici, misle da je činjenje čuda remećenje prirodne ravnoteže. A ne znaju kako se događaju čuda. Misle da je to neki poremećaj u lancu kauzalnom koji postoji u prirodi uzročno-posledičnom, pa dođe do nekog događaja koji poremeti prirodu i onda iz toga po vernicima ispadne čudo, a ateisti ili naučnici pokušavaju da dokažu je li kako je to, nema veze s čudim. To je pogrešno tumačenje, braćo i sestre. Kao što je pogrešno tumačenje da čudo uslovljava veru. Ako je Bog hteo da preko čuda nama usadi veru i da mi zbog čuda koje je Bog i njegovi proroci i svetitelji koji su činili, da mi zbog tih čuda poverujemo u njega, onda to nije nikakva slobodna vera, braći se. Onda to i nije vera. Jer znate, zamislite sada Hristos siđe s neba i mi ga vidimo. To nije vera. To je fakat. I zašto bismo onda verovali? Mi onda znamo, vidimo i nasilno znamo. Nasilno i verujemo. Jer smo to videli i opipali. E, Bog hoće od nas upravo veru. A motiv svih čuda u Evanđelju, svih čuda koje je Hristos činio, njegovi apostoli, svet Ilija, sveti proroci, jesu ljubav, osjećajnost, empatija,
milosrđe, samilost. Ilija se sažali na ovu ženu, pa joj ožive sina. A pre toga se smilova na veru njenu, jer je tražio prvo od nje da mu donese vodu, ona mu donese vodu, on kaže spremi sad da jedem. Ona kaže nemam, imam da spremim samo sebi i sinu pa da legnemo i da umremo. A on kaže spremi i ne brini ništa, i ona ga posluša. I on učini čudo zbog vere njene, a ne zato da bi ona poverovala zbog njegovog čuda. Dakle, čuda postoje zbog vere, a ne vera zbog čuda. U tome je smisao. I kroz evanđelje vidimo da Gospod uvek čini čuda iz milosti, iz ljubavi prema čoveku. Leči zato što voli čoveka. A ne zato da bi čoveka ubedio da poveruje u njega. Znate da je Gospod hteo da nas preko čuda ubedi da poverujemo u njega. Možda ne bi ni otišao kod oca, nego bi onako vaskrsu ostao na zemlji. Ali je otišao kod oca jer on od nas traži živu veru. Smisao njegovog dolaska nije da nas čudima preokrene ili natera da verujemo u njega. Smisao njegovog dolaska je ljubav, žrtva i vera. Vera koju traži od svakog od nas. Vera je temelj pravoslavlja, kako bih rekao, temelj hrišćanstva. Jeste Gospod vaskrsu iz mrtvih. On je pobedio smrt. Ali gde ćete većeg čuda kad vidite Boga raspetog na krstu? Boga koji je razapet na krstu. Za hrišćane, braćo i sestre, čudo čitav svet oko nas. Čudo je ovo drveće koje nas okružuje, ova hladovina koju pravi. Čudo je sunce koje nam daje život. Pa na kraju krajeva za mene su čudo i ove vrane i gavrani koji su ovde u ovom drveću. A gavran je hranio svetog Iliju mesom i hlebom. Po milosti Božijoj. Čudo su zvezde na nebu. Čudo je ovaj vetar koji nas sada hladi malo po ovoj vrućini. Tako hrišćani gledaju na čudo. Kada čovek počne da veruje, kada umnoži ljubav u sebi, onda se otvaraju oči, brađe. Pa onda u svakom delu prirode, u svakom Božijem delu u prirodi, hrišćani vide čudo. Samo postojanje naše je čudo nad čudima. Ova pločenje Boga je čudo nad čudima. Znate, zemlja od koje dolazimo i u koju se vraćamo je čudo nad čudima. A čovek kao kruna stvaranja, kao mikrokosmos i preko koga mogu da se poznaju stvari, sve stvari ovoga sveta i čitavog kosmosa je mikrokosmos i čitav kosmos je sadržan u čoveku. Zar to nije čudo nad čudima? E kad čovek ima veru, braću i sestre, onda u svemu vidi čudo. Molimo se svetom ili svi ovako zajedno. Evo, gde ste većih čuda nego kad smo skupljeni ovako oko tela Hristovog i njegove krvi i kad zajedno učestvujemo u Evharistiji. To je najveće čudo. Pomolimo se svetom ili da nas ukrepi, da nam svojim molitvama izmoli od Gospoda suviška vere, da imamo više vere nego što imamo, da bismo u svakome čoveku, u svakome onom drugome mogli da vidimo čudo. Jer svaki drugi je čudo Božije. Svaki drugi koji mi daje identitet je čudo Božije. Svaki drugi pravednik i grešnik je čudo Božije. Čudo nad čudima. Da ste mi živi i zdravi. Amin. Amin.